Dobar dan, doktore, poštovanje. Dobar dan. Za početak mi kažite kako biste vi ocenili mentalno stanje nacije? Ili konkretnije, kakvi su nam trendovi? Da li oboljevamo više ili manje nego, recimo, razvijena Evropa? Kako vam se čini? Pa, volim da kažem da smo mi svakako deo Evrope. Ne možemo pobeći od toga. Opet, mi imamo neke svoje specifičnosti koje možda nema, da kažemo, ta neka zapadna, razvijenija Evropa. Mi smo deo tog regiona koji popularno zovu Zapadni Balkan, te zemlje znamo i sami kroz šta sve su prošle zadnjih decenija i to je ostavilo tragove kako na ekonomski aspekat, tako i na onaj sociopsihički aspekat. Ljudi su negde možda podložni, da kažemo, oboljenjima u vezi sa stresom. Šta to znači? Nagomilani stres povodom raznih dešavanja. To može biti u našim uslovima preterano velika količina posla i opet nedovoljno cenjenje tog posla, bilo kroz neku satisfakciju, bilo kroz novac, što je opet važno da možeš i svojoj porodici da obezbediš ono što smatraš da im je potrebno. U svakom slučaju mi imamo te neke specifičnosti, okidače za stres i možda oboljenja, neka poremećaje koji su u možda direktnoj povezanosti sa tim izlaganjem stresu. Znači, imamo razne stresne reakcije, imamo posttrauma, stresne poremećaje, verovatno u većoj nekoj, da kažemo, incidenciji nego što je u zapadnoj razvijenoj Evropi, ali opet deo tih poremećaja jesu i depresivnost i anksioznost. Dakle, skloniji smo psihičkoj neravnoteži, ali je zanimljivo da mi se ne bavimo zapravo našim psihičkim zdravljem, bar ne onoliko koliko se bavimo fizičkim, odnosno fiziološkim. Ili vi imate neka druga saznanja. Koliko se vodi računa o tome uopšte? Vi ste vrlo dobro pitanje postavili, zato što je tačno da i dalje, kad me nešto zaboli, to me zaista zaboli. A šta ćemo, što bi se reklo, kad me duša zaboli? To je, mnogi ljudi otprilike razmišljaju na taj način, ja ovo mogu podneti, ovo je nešto što će proći, ovo je nešto što možda nije toliko ni važno. I zaista u velikom broju slučajeva i prođe. A šta ćemo kad je dugo muka traje, kada je... A da li je, doktore, nevažno? I koliko je važno? Ja bih se pozvao na jedinstvo duše i tela. Koliko je važno fizičko zdravlje, važno i mentalno zdravlje i jedno na drugo najdirektnije utiču. Čovek koji se osjeća dobro, pre svega smanjuje svoju šansu da se fizički razboli, a i ako se razboli, lakše će se izlečiti, to jest bolje će podneti to što se razboleo. Isto tako čovjek podložan psihički da bude, da kažemo, u lošim stanjima, da bude anksiozan, depresivan, da sebe krivi, da bude u stanju jedne permanentne krivice povodom nečega, taj čovjek će možda jednostavno lakše oboljevati od somatskih oboljenja i kad oboli, bit će opet negde, da kažemo, manje spreman na tu borbu koja ga čeka da ozdravi. Tako da su ta dva entiteta u najužoj vezi. Ne možemo ih odvojiti, nikada i nikako. Da li je ovdje još uvek sramota ići kod lekara za dušu? Sve manje i mogu da izjavim da sve je veći broj u ovoj zemlji edukacija iz raznih psihoterapijskih modaliteta. Sve više ljudi se edukuje, kako lekara, psihijatara, tako i socijalnih radnika, psihologa, defektologa. I svi ti ljudi se bave psihoterapijom i sve više klijenata odlazi kod tih ljudi. Tako da kažem, sve je veći trend negovanja sebe u tom psihičkom smislu, ali među recimo slabije obrazovanim stanovništvom, među slojevima koji negde nisu, da kažem, kojima nisu dostupne informacije i koji su negde odrasli i proveli dobar deo života u pogrešnim zaključcima, i dalje postoji etiketa. I dalje postoji stigmatizacija, strah od obeležavanja, bolje da moj blizak srodnik, moje dete ili moj brat, sestra provedu ceo život negde sakriveni, nego da pukne bruka, da sazna selo, da sazna grad. Šta ćemo onda? Bićemo svi kao porodica obeleženi. Znači, strahovi kao da često i dalje nadvladaju razum. To često možemo reći i kad sam ja u pitanju, da ću se obratiti psihologu, psihijatru, psihoterapeutu, prvom kom je negde dostupan, za rešenje svog psihičkog problema ili početak rešenja, ili ću možda malo sačekati. Čuveno, ček, možda ovo ne mora odmah. A ja ću uvek reći, u početnoj fazi se svaka bolest leči efikasnije, pa to važi i za psihičku i za psihički poremećaj. Što pre se javite, bit će efikasnije, manje ćete se napatiti, efikasnije, brže ćete sebi pomoći. Znači, za psihički poremećaj, ja podlačim, važe potpuno isti principi kao i za bilo koji drugi telesni poremećaj. Važno je pravovremeno se javiti, dijagnostikovati, lečiti. Nema tu neke velike filozofije.